pozdrav ruku, daj ruke dole, daj. Ovi će bljesku tamo. Aj, ko ti misli. I treba biti. Već su se dečki pojavili. To je pozdrav, to! To! To je to pozdrav. Evo ide Milanović. Neko je u oku. To ti je ostoja, Ranko. Rane, dođi. Možda Pupov zavoze za Rijeku. Joj, majko. I bez njega. Tamo gledaj, još pričekam. Sad još slikaj, koliko sada ti to.